Mars je sada u ovnu legendarnih 6 meseci, znate. To je jako dugačak period, 6 meseci. Znači, on je u ovnu od juna meseca, od kraja juna meseca i sve negde do 6. januara, mislim da sa početka januara 2021. godine. Znači, to je zaista izuzetno dugačak period za jednu retrogradnu planetu. Mars je planeta ratnika, je li tako? I rata može biti, ne mora biti, samo može da bude planeta sporta i sportista i atletike, ali mislim, znamo da uvek neki teži aspekti Marsa izazivaju ratove, zavisi naravno, kažemo, od drugih konstelacija. Ali je zanimljivo da je on i retrogradni u ovnu, je tako, od 10. septembra do 14. novembra, mislim. Ali je u svojoj senci tog retrogradnog perioda do 3. januara, što znači da praktično mi ne samo što imamo Mars u ovnu, nego ga imamo, on je duplo jači kad je retrogradni u ovnu, to je njegov efekt na Zemlju je još jači, i još usta njegova senka traje u stvari do početka januara. Znači sve do početka januara praktično u stvari mi imamo, nama se pojavljuje ta energija retrogradnog Marsa. Tada 3. kažem januar izlazi iz senke svog retrogradnog perioda, znači mora da se uzima i to u obzir. I jeste Mars, jeste vrlo opasan, gledajte, ja sam napisala i neki članak pa sam o retrogradnom Marsu i tamo sam opisala da je Srbija i bombardovana za vreme retrogradnog Marsa, znate? Samo je tada Mars bio retrogradni u Škorpiji. I Škorpija je ratnička planeta i Mars je vrlo jak, on je u ovaj... U domicilu je u ovnu, u egzaltaciji, u škorpištu. Znači, to su dva znaka u kojima se on jako dobro osjeća. Tamo je njegov prostor, tamo ispoljava tu svoju volju, tu svoju ratničku energiju, taj lovac se u njemu budi i tako dalje. I sada je retrogradni u ovnu i kažem, kada je Srbija recimo bila bombardovana, bio retrogradni u Škorpiji. Znači, to jesu ozbiljni periodi, zavisi od toga sada šta kažu i neke druge konstelacije. E sada mi ove godine imamo kvadrat, sada opet kvadrat, to je taj teški aspekt u astrologiji, taj Mars pravi kvadrate na sve planete u Jarcu. Znači, na Jupitera, na Saturna i na Plutona, na svakog pojedinačno, ni ne pravi na sve odjednom jer se ne sreću svi zajedno. I svaki put kad napravi neki kvadrat, nešto se dešava. Naravno, mi sad to ne znamo, znate. Mi ne znamo šta se sve dešava, nama niko ne govori šta se sve dešava u svetu. Ali to su kvadrati na planete koje su u Jarcu, znači politika je u pitanju, političke strukture. Znači najviše moguće vladajuće strukture u svetu, ne sad samo u državama, nego u svetu, jer mi smo kao nekakvo globalno društvo, tako. Tako sve što se dešava maltene u jednoj zemlji, sad već dešava se paralelno i u drugoj zemlji. Tako da je to vrlo, vrlo krizni period za sve nas, ali da, on se završava na kraju ove godine, 2020. godine, sam kraj 20. početak 21. taj konfliktni period prestaje.